Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite. Ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. U najlepšem delu nacionalnog parka Đerdap, na samoj obali Đerdapskog jezera, kao biser čista i lepa leži varoš Donji Milanovac. Među prvim žiteljima ovog mesta koji su se isprva bojažljivo upustili u vode seoskog turizma je porodica Badrkić. U današnjoj epizodi sa zadovoljstvom vam predstavljamo njihovo turističko domaćinstvo. Uživajte! Za one koji dolaze iz Beograda, udaljenost Donjeg Milanovca i domaćinstva Badrkić je 188 km. Zašto će vam biti potrebno oko 2 sata i 45 minuta lagane vožnje. Najbrže stižete pravcem preko Požarevca, Golubca i dalje Đerdapskom magistralom sve do Donjeg Milanovca, gde je u samom centru, pored crkve, potrebno da skrenete udesno, sve do prve raskrsnice, pa ulevo do nove ulice kojom se stiže do današnjeg odredišta, gde će vas sačekati ljubazni domaćini Badrkići. Mnogi kažu da smo došli na mesto gde je Dunav najlepši, a tu nas dočekuje porodica Badrkić. Dragi domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli u ovom divnom vrtu po ovako sunčanom danu. Domaćine, s kim imamo čast? A ja sam Ilija Badrkić, ovo mi je supruga Emilija Badrkić, ovo mi je ćerka Aleksandra Badrkić, zvana Caka. Ilija, ja sam shvatio da je ćerka Aleksandra glavna. A dobro, ona je glavna, mi smo, jer na mlađima sve to stali, tako. A sve što možemo mi i pomažemo. Svi smo udruženi, tim smo i tako, zato i uspevamo. Domaćice su nam iznele fino posluženje. Naravno. Emilija, šta ste nam izneli? Danas imamo pogaču umešanu, so za dobrodošlicu. Tu je naša rakija od naših šljiva koje skupljamo, slatko od trešnja i čista izvorska voda koja teče tu na domak na 100 metara, možda 50. Hoćemo da krenemo od pogače. Može, izvolite. Vi ste je umesili. Da. Da vidim kakva je. Ajde, izvolite. Malo mi je žao da narušim ovu divnu kreaciju. Ako lepo uzmite, poslušite se. Ali ima domaćih jaja. Jeste, sve domaće. Pa domaća, sve domaća hrana. Baš je ukusna. Moram ruku da vam pružim. Svaka čast. A sada se poslužimo sa slatkom i rakijom. Izvolite. Aleksandra, meni je omiljeno ovo od belih trešanja. Svi znaju da ga obožavam. Imate i brendirani poslužavnik. Da, to je logo našeg domaćinstva. Kakva milina. Drago nam je. Evo, izvolite rakiju, da nazdravimo za dobrodošlicu. Domaćini, hoćemo svi zajedno da nazdravimo. Da. Aleksandra ima manje od 18 godina, pa ne pije. Pa da, otprilike tako. Živeli. Živeli i dobrodošli na mnogo godina u zdravlju i veselju. Dobra je. Nije dobra. Nije. Tek prva. Ma gde nije dobra, odlična je. Au, šta je ovo? Vidite, Ilija, počeo sam da lebdim nad zemljom. Da. Kako je pravite ovako dobro?
Ovo je starinski način sa kazanom koji se peče na drvima. Čista voćka, šta voćka daje toliko. Koliko daje, to je... Nema dodataka. Nema šećera, ovo je koliko se napravi toliko. I popije se i zdravo se popije I ne boli glava. Ne boli glava, što je najbitnije. Posle ovakvog dočeka puni smo snage za dalji obilazak. Aleksandra, ti si zadužena za smeštaj. Da. Onda da prvo obiđemo smeštaj. Možemo. Pratimo te. Ajdete. Domaćice, evo nas ispred kuće gde se nalazi vaš smeštaj. Kako je organizovan? Imamo jednu smeštajnu jedinicu sa 3 ležaja, imamo dnevnu sobu i zajedničko kupatilo za te 2 prostorije. Vidim, imate 3 zvezdice. Da, imamo 3 zvezdice. Gosti borave ovde gde i vi živite. Da, samo na ovom prvom spratu, a mi smo gore iznad. Znači, imaju svoju intimu i prostran vrt. Jeste. Hajmo unutra. Ajdete. Počinjemo od hodnika. Kako su lepi ovi ćilimi. Hvala. To je radila moja baka, to je ručni rad. Vidi se, a goste dočeka i literatura. Da, ponudu Nacionalnog parka Đerdapa. To su flajeri šta turisti sve mogu da vide. Da vidimo šta ih sve čeka tokom boravka. Ajde. Ovo je prva prostorija. Ovo je naša dnevna soba. Ovde je trpezarijski sto sa 6 stolica za 6 osoba. Ovde imaju krevet gde mogu da odmaraju, gledaju TV, imamo kablovsku emisiju, imamo Wi-Fi. I u nastavku je kuhinja, da. Evo ovde mogu sami da spreme obroke. Ovde imaju posuđe, sve što je potrebno. Znači tanjiri, escaj. Da, sve što je potrebno da se spremi. Što se tiče ugostiteljskog dela, imate i pansionsku ponudu. A mogu da budu i nezavisni. Jeste, upravo. Možemo mi da im spremimo, a mogu i oni sami da spreme. Siguran sam da je prva opcija mnogo bolja. Jeste. Da vidimo gde spavaju. Ajmo dalje. Trokrevetna soba. Da. 3 samca. 3 samca, da, ovo je za 3 osobe. Ako, na primjer, dođe bračni par, oni mogu da spoje krevet, zavisi kako njima odgovara. Ovde imamo plakar koji je ručno rađen, isto kao i ovi kreveti. Ovde je prijatno, ne vidim klimu, a napolju je prilično vruće. Pa trenutno nemamo klime, ali je ovo stara gradnja, tako da je mnogo prijatno i hladno je ovde. Nema ni potrebe. Nema ni potrebe. Kako funkcionišete zimi? U zimskom periodu ne radimo, ali planiramo da uvedemo neko grejanje pa da krenemo i zimi da radimo. Da pogledamo i toalet. Ajdete. I ovde je sve pod konac, skroz skockano. Imate čak i veš mašinu. Da, ako nekom zatreba, ako ostanu duže, imaju i mogućnost korišćenja veš mašine. Kao i potrebna sredstva za higijenu. Jeste, upravo tako. Primećujem da je sve jako čisto. Gledamo da bude sve u najboljem redu, čisto, pristojno, za normalan boravak. Domaćice, imate veoma udoban smeštaj okružen prelepim ambijentom. Koje su cene aranžmana? Što se tiče cene, cena je 1000 dinara po noćenju. Po osobi? Po osobi, da. Što se tiče, nudimo polupansion. To je 2500 dinara. Za decu do 12 godina ne plaća se ništa. Stvarno ste divni. Uvek me obraduju takvi domaćini. Hvala. Da li nudite i noćenje s doručkom? Da, može i doručak. Doručak obično ne naplaćujemo, to je na račun kuće. Velikodušno. Da li dajete neki popust za duže boravke? Imamo, da, uvek se dogovorimo s njima kako kome odgovara, da budu svi zadovoljni, tako da... Nema greške. Nema uopšte greške. Videli smo da imate internet i televiziju. U kom periodu godine radite? Od aprila do septembra. Toliko nam traje sezona, tako da toliko izdajemo. A kada dođe grejanje, sezona će trajati cele godine. Upravo tako. Za koga je vaše domaćinstvo najidealnije? Pa uglavnom je za porodice. Oni dolaze ovde zato što je mirno, svež vazduh, uživaju u prirodi, tako da uglavnom je ovo smeštaj za porodice. Da li vam dolaze stranci? Da, bilo je baš dosta stranaca, dolazili su ljudi iz Holandije, iz Rumunije, iz Rusije, tako da je baš bilo dosta. Donji Milanovac postaje internacionalno mesto. Jeste, da. Biće sve više i više. Hoće, ja se nadam da hoće.
Pogledajte kako je vredna naša Emilija. A prizor je kao iz nekih davnih vremena. Jeste. Šta nam to pravite? To pravim hleb koji će da se ispeče na vatri u cerepulji. Čuvena crepulja. Jeste. Otkad su vam ove naćve? Sigurno su dosta stare, jer po izgledu su odolevali mnogim Vremenima. Imamo puno brašna. Od njega umestite nekoliko hlebova. Da, hlebova i onda se ispeče. Sad ću da ga stavim ovde u ovoj crepulji koja je bila na vatri. Da vidimo kako se to radi. Prvo se stavi malo brašno da se vidi da li je ona dovoljno zagrena. Jeste. Sad će da uzmemo. Razvije se dovoljno da bi moglo da se ispeče. Pokriva se sa... Daj joj. Suprug Ilije je stručni asistent. Da. Izvolite, zeće. Daj lopatu, Ilija. Ništa bez muža. Ništa, ali mi timski rad pobeđuje. Sjajno. I mora žar da se stavi iznad. Daj. Na ovom pleku, da bi se što lepše ispeklo, i gore i dole. Domaćice, koliko treba da bude na vatri? 10 minuta. I gotovo. Hoćete da nas pozovete tad? Hoćemo. Ilija, da pređemo u vaš sektor. Pa može, ajde. Domaćinstvo Badrkić ima i ozbiljno gazdinstvo. To donosi mnogo koristi. Šta sve gajite? Pa imamo stoku, imamo ovce, krave, svinje, domaće kokoške, sve je to domaća hrana. Sve je to za goste koji dolaze tu, koji žele da hoće da pojedu jagnje na ražnju, prase na ražnju, ovače, povrće, to sve imamo bez hemikalija. Sad će da puštamo ovce na ispašu. Ajde. A sad imamo još nešto. A sad gazarica će da spremi gulaš u posebnom zajnjavljenom loncu. Daje hrani specifičan ukus i kvalitetan i zdrav, što je najbitnije. Kad su mogli ovi iz Lepenskog vira, tako možemo i mi danas. Sipamo malo vodice. Pa luk. Daj kašiku. Vas dvoje predivno sarađujete. Pa mora. Timski rad. Bez ništa. Baš se volite. Vidi se. Pa dobro, iz ljubavi smo se uzeli, zato. A još traje ljubav. To je najvažnije. To je najbitnije. A celom nama ništa ne sveta. Sad ćemo da stavimo meso. Koje meso ide? Pa ide od divljača. Ko šta ima. A ide i još nešto? Ide još nešto, sad će da spremimo isto pečurke u tučanom tiganju. To je starijski tiganj koji daje poseban ukus. Bez hemije, to je napravljeno od prirodnih materijala. A ne sad sve veštačko i... Sad, čekaj, daj onaj luk još malo da stavimo. Sipamo ulje ili mast ko što voli. Ilija, nemoj da... Ali zdravije puno mast. Nemoj da pričaš. To. Volim te. I stavljate šampinjone. I sad mešamo u lonac gde smo stavili za taj gulaš koji treba da bude pripremljen. Da se malo dinstvuje luka. Sipamo spremljene pečurke i sad se povremeno meša. Emilija, baš je opojan miris. Tu su povezane mnogo stvari. Rekao bih da ima nekog belog luka. Jeste. Kako sam pogodio. Ali ima i tajne, najviše ljubavi. A to je vaša uzajamna ljubav. Sada da vidimo hleb, da li je gotov. Jeste. Au, kakav je. Rukama smete da ga vadite. Jeste. Ruke su iskaljene. Pogledajte koji miris. Nažalost, ne mogu gledaoci da osete, ali doći će oni kod vas. Da. Evo, tu su krave.
Ju, kakve lepotice. Kako se zovu? Pa Buca, Ruška, Rumenka, krave muzemo, prodajemo nešto mleko, ali najviše proizvodimo sir za naše goste. Milina. Da, domaći sir. Imaćemo priliku da probamo. Bože zdravlje. To je sve prirodno. Prirodno, sve je to na ispašu, sve je to bez koncentrata, bez ničega. Blago vama. Pa, Vi ste ekspert i za ražanje. da. Prvo posolimo pile. A ovo je domaće pile koje je hranjene sa travom i kukuruzom. Šetalo. Šetalo po dvorište i po livadu i faktički je zdravo. Evo, vidite, nije ono ofarbano, žuto, crveno, sa raznim, bit će da ga stavimo na ražnju. Viljuške pritegnemo, da ne pobegne slučajno. Pile je postavljeno. Hoćemo da ga stavimo. Hoćemo da ga stavimo U furunu. u furunu. Vatra spremna. Samo on da bude spreman da se ispeče. I to furuna pored jorgovana. Da, sve je u cveću, sve je u... Tu ima ležište gde se stavlja. Ubaci se čumur pored njega. Malo Teslu da iskoristimo. Da. I uključimo struju. Ništa bez Tesle. Ništa bez Tesle. I kreće ringišta. Da, i pile se vrti. Jedva čekam da se vidimo kraj trpeze. Bože zdravlje, tu smo. Đerdapska klisura je veličanstvena, a kada je doživite kroz boravak u seoskom domaćinstvu Badrkić, to bude užitak za pamćenje. Pred vama su sve potrebne informacije za rezervaciju odmora u ovom raju kraj Dunava. Emilija, krenuli smo putevima lepote okruženja. Na tom putu, odmah do domaćinstva, imate jedan izvor. Jeste, ima izvor, ako ste žedni, izvolite. Da probamo. Da probate vodu koja teče vekovima. Niko sigurno ne zna vreme postojanja i izviranja ovog izvora. Čuo sam da je lekovita i da... Jeste. I da utiče na dugovečnost. 100 godina. 100 godina. Baba koja je tu živela 86 godina. Ova voda Pitka je. ima ukus. Jeste. Svaki ko je želeo ovde došao, pio vodu, pričao priče, bajke, ali zanimljivo da danas ljudi koji su nekad bili deca mala, dolaze i obiđu izvor. Ono znači što i veže za ovaj kraj. Izvor je tekao i kad je bila suša, znači bez prestanka. Znači dan noć. Čuo sam da ima još jedna legenda o ovom izvoru. Onaj ko voli dušu, prirode, izvor, on dolazi ponovo, vraća se i čuva ga i neguje. I naredne godine isto dolazi i tako beskrajno. Sve dok bude tekao ovaj izvor, postajaće i sveta. I prijatelja. I ljubavi. I ljubavi. Aleksandra, najvrednije blago Donjeg Milanovca i Đerdapske klisure je Dunav. Ovaj vidikovac je pored vašeg domaćinstva i motri na reku. Jeste, da. Vi ste tu gostima da preporučite da ga obiđu, kao i druge brojne atrakcije. Pa da zastanemo na trenutak da se nagledamo lepog plavog Dunava. Zaista jedinstven doživljaj. Jeste, raj na zemlji, bukvalno. Sličan pogled je i sa vašeg imanja, ali odavde je bolji pregled. Jeste, da, bolje pogled ovde. Ono su Karpati. Da. Tamo je Rumunija. Rumunija je sa druge strane tamo. A desno nam je planina Miroč. Da, Miroč je ovamo. A s druge strane je još jedna atrakcija. Da, tu je Porački zaliv. Isto turiste dovodimo ovde da vide zato što je pogled stvarno lep. Preko puta je Gradašnica. Tu je nekad bio grad koji je potopljen. Kada ispuste branu, vide se stare građevine kako je nekada bio tu grad. Srpska Atlantida stvarno ima puno sadržaja. Jeste, da, ima dosta jedrilica. Ovih jahti dolaze preko leta, tu ljudi plove, kampuju, jednostavno uživaju u prirodi, da.
Aleksandra, doveli ste nas u raj. Da. A dočekala nas je i vaša prijateljica koja je najmerodavniji vodič kroz ovaj kraj. Ovo je direktorka turističke organizacije Svetlana Lazareska. Reći će vam par stvari o Donjem Milanovcu koje mi nismo rekli. Dobar dan. Dobar dan. U sklopu naše ponude, da tako kažem, nalaze se Rajkova pećina, nalazi se Prera Šuplja stena, nalazi se Lepenski vir i pored toga mi imamo, pošto smo u središtu nacionalnog parka, dosta vidikovaca i šetne staze nacionalnog parka. Mi se već dugo bavimo sa promocijom i razvojem seoskog turizma i domaće radinosti. Tanja, recite nam koji su potencijali turizma opštine Majdanpek i koliko su oni zapravo iskorišćeni? Pa iskreno da vam kažem, prvo, Donji Milanovac, odnosno ova magistrala koja ovuda prolazi, nalazi se na biciklističkoj stazi Eurovelo 6 i to je vrlo značajno za nas zato što to automatski povećava broj stranih turista i stranih gostiju, posebno iz Nemačke, ali potencijal je i u rečnim kruzerima koji ovde staju svaki put, s obzirom da je pristan, odnosno naše pristanište, sada imamo najbolje pristanište trenutno u Srbiji, nalazi se u samom centru grada i gosti koji dođu brzo prođu carinsku kontrolu, tako da mogu da prošetaju gradom, vide neku ponudu i da osete onu atmosferu koja je u srpskim gradovima ili u srpskim mestima. Po povratku kod Badrakića prisustvovali smo izvođenju kola Vlaške četvorke Kulturno-umetničkog društva Poreč seniori, na čelu sa koreografom Goranom Rakićem, a čiji je ponosni član naš domaćin Ilija. Ukoliko žele, gosti mogu da prisustvuju probama i uživaju u muzici i igri, kao i druženju sa članovima ansambla. Bravo, bravo! Ilija, da proverimo malo kako napreduje. Da, evo da proverimo, tu pile se krčka. Da, već pri kraju. Jel dobro? Da, još malo ima, jedno 10-15 minuta i gotovo. Skidamo ga. Taman kožica da se zapeče. Da se zapeče i... Da bude onako hrskava. Pa domaće, to je najbolje domaće. Ređaju se doživlje i vekovne tradicije gostoljublja meštana Đerdapa, što bi se reklo za sva čula. Ako se ne varam, vi ste ovde pomirili poslovanje sa uživanjem. Međutim, da se vratimo malo u prošlost. Recite nam, Ilija, kako ste započeli priču sa domaćinstvom Badrakić? Pa krenuli smo spontano. Ja sam prvo sa tom pečenjarom za drugare, kad sam mogo da vidio da to može da se i zarađuje. Krenuo sam, pa posle smo mi videli da traže prenoćišta levo, desno. I ja se odlučim, ajde da otvorimo i to i seoski turizam koji imamo šta da ponudimo. Imali smo sve podršku od supruge, od dečerke, što je najbitnije, bez podrške ništa. I tako da smo mi zadovoljni sa ovim što smo postigli. Dobro, želimo da napredujemo i dalje sa turizmom. Zato smo krenuli da pravimo i još smeštaje i da bi zadovoljili, jer ima grupe koje dolaze u više njih, ima bajkeri, oni hoće, na primjer, njih 10 hoće na jedno mjesto da budu. I planinari i sve, i na primjer, imali smo gosta iz Rumunije, oni porodično dolaze, 2-3 porodice i to isto je problem. Treba se naći da drugi smeštaju u Milanovca, što kad može ovde da bude i da budu zadovoljni s nama i sa našim uslugama i sa pogledom i prirodom i sve i miran život, što bi se rekao. Recite nam vi, Emilija, kod vas može doći gost sa drugog kraja sveta? Može. Kao što je i bilo. Jeste. Da li ste na početku poslovanja imali oko toga neku bojazan? Ne, imala sam samo jednu želju
da ovo dete koje je ovde pored nas uđe u posao gde mi smo malo počeli, a ona da nastavi, da radi, da stvara porodicu, da živi, da ima i odmora, da bude srećna kroz život i da ovim stazama idu ljudi koji su srećni i ponosni na ono što imaju. I tako se desilo. I tako se desilo. I ona je ostala ovde. Jeste, ostala sam ovde. Imala si izbora. Mogla si da... Da, ali ipak sam ostala i rešila sam da nastavim da se bavim turizmom, to jest da krenem pa da nastavim da se bavim turizmom. Sad pitanje za tebe, Aleksandra. Da li imate gostiju koliko ova opština i njene lepote i zaslužuju? Pa mislim da imamo. Kažem, kao što sam rekla, treba još dosta toga, ali mislim da ima dosta potencijala za neku budućnost bolju. I da li kod vas važi prvi zakon seoskog turizma? Da gost dođe kao gost, a ode kao prijatelj? Jeste, uglavnom bude tako. Svi gosti što su došli postali su nam veliki prijatelji i uvek se vraćaju. Otac je već nagovestio da se planira novi smeštaj. A šta bi ti još voljela da se u vašem domaćinstvu osmisli u godinama koje dolaze? Da otvorimo neki restoran da bismo mogli da promovišemo domaću kraju našeg domaćinstva iz našeg kraja. Pošto je kod nas sve prirodno, da ljudi osete to, da vide šta je dobro, sveže. Aleksandra, danas sam prisustvovao izuzetnom međusobnom poštovanju i ljubavi tvojih roditelja, što je verovatno i preduslov za dobro funkcionisanje i razvoj vašeg domaćinstva. Jesam li u pravu? Jeste, u pravu ste. Oni su moja podrška, moj oslonac, guraju me kroz život, znači bez njih ništa ne bih mogla da uradim. Da te zamolim nešto, da zameniš mesto sa ocem. Može. Da sedne Ilija u sredinu. Ilija, da vidimo jedan zagrljaj za kraj. Jel može? Može. Može i poljubac. Da. Bravo. To smo mi Badrkići. Sada smo tako, a u buduće još jači. To vam i želim. I držit ćemo se sve tako. Gastronomski biseri na trpezi domaćinstva Badrakić su pre svega tradicija koju ste nasledili od predaka i koju sada prenosite Aleksandri. Videli smo danas nešto od toga što ste spremali. Tu su i razne pite. To su pite, ove su zeljanice sa spanaćem u stvari, ove zelene, a ovo su pite domaće jaje i sir i domaće kore. A ovo je? Ovo su koprive, pohovane koprive. Au, jel mogu nešto da vas zamolim? Može. Da se poslužim. Izvolite i dobrodošli. Da se spasem koprivom. I prijatno. Tu kopriva čisti organizam. Najviše gvožđa ima u koprivi. I vitamina. I vitamina. Da pođem kao nov. Krvotok dobar i srećan na nivou. Tu je i pogača iz Trepulje, mladi luk iz vaše bašte i proja. Proja od našeg osmaka, kukuruza, koji je... 8 redova ima. 8 redova i to je vrlo kvalitetan za projino brašno. A tu je i gulaš. Sad će da ga probamo, da vidimo kako je. Ja mislim da je dobro ispalo. Ilija, da vas zamolim. Ajde domaćik. Ali sipajte malo jer me posle čeka i pile. Kutlača je dovoljna za televiziju, a kad se kamere ugase, sipaćemo i. Da, posle ćemo. Ne, samo probajte, ovo ima da tražite još. To sam siguran. Da, izvolite. jer ovde vazduh otvara apetit. S obzirom na to gde smo sve bili s Aleksandrom, ozbiljno smo ogladneli. Pa da, i šume su ovde i velike koncentracija šuma. Pa zato smo i ostali ovde. Zato i živimo ovde. Zbog zdravlja. Zbog zdravlja, zbog šuma, zbog prirode. Ove čari što nam Bog dao. Bog dao. I želimo da sačuvamo sve ovo i da se sretnemo na mnogo leta. I tako će i biti. Da bude u još većem broju. Da ovo dete nema samo jedno dete, nego da ima najmanje 3. To je najveća sreća. Ona to zna. Bože zdravlja. Ajde u to ime. Ajde, živeli. Ajde, živeli. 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 To je stara sorta. I vi ga pravite. I ja ga pravim i vijala, naša stara sorta, koja ne traži prskanje. Uživeli, u zdravlje. U zdravlje. Lepo vino, boga mi. Da otvori priču. Hajde da probamo gulaš. Ajde, probajte gulaš da vidimo šta smo mi napravili. Rekao ste da je glavni začin ljubav. Ako se ne radi ništa od ljubavi, bolje nemoj ni da radiš nikakav posao. To je
Koji je ovo ukus, Bože blagi. Pa šta vi ovde jedete? Pa vi živite kao bogovi. Jesmo, bogovi koje će da traju 100 godina. Posle 100 godina srećemo se opet, ali kao bogovi. Kakav je ukus ove čorbice od pečuraka i mesa? Da, pa dobro, i naša voda. Voda je najbitnija. Jel tako? Da. I sporo kuvanje. Nema ništa na brzaka. Pa brzinski... Tihoj vatri. A da ne uvredim i hleb iz crepulje, da štrpnem jedno parčence. Probajte slobodno. Može, probajte da vidite. Pod rukom mogu da osetim da je mekan i još topao. Da. Samo njega da jedem i ništa drugo ne treba. Da. Mada ne bi bilo loše da načnemo pilence. Može da načnemo i pile. Da vidimo kakvo je. Ono je i dekorisano mladim lukom. Da, mladi luk iz naše bašte. Evo, može batak. Može. To je isto domaće pile iz našeg obora koje je jurilo po dvorište i paslo travu. Uživalo sva građanska prava i slobode. Da. Za ovo ne treba viljuška. Da, ne treba. Da probam rukama. Baš ovaj najslađi deo. Miriše na pile. To vama, a meni iz grada miriše na svežu hranu. Znate, pilence me seća na ukuse kod moje bake. Da. Sa sela. Vratili ste me u najlepši deo detinjstva. Još sa ražnja. Da. To je dalo poseban šmek. A taman ste ga skinuli. Nije se osušilo, baš je slasno. A mladi luk ću vas zamoliti da mi spakujete. Bez hemije. Par glavica da ponese. Može. Da mi produži sećanje na ove ukuse. Da pređemo na slatki program. To su domaći kolači, to su starinski recepti. Vidim oblande. Ima tu malo maka, mleko, malo čokolade i malo cimeta. Gulaš se hladi, pile se hladi, da ne gubimo vreme, da se služimo. Svi zajedno. Ajde. Uzdravlje. Uzdravlje, živeli. Sad tu mi je moj mndruđe kad Pariz. Šta ste rekli? Moje selo je lepše od Pariza na Vlaškom. Kako ide? Sad tu mi je moj mndruđe kad Pariz. Maj mandri čeka Pariz. Da. Jel mogu još nešto da naučim? Može. Trpeza vam je vrhunska. Kako biste rekli? Šampuspi masa je maj mndrupi pomont. Šapusi masa? Šampuspi masa maj mndrup. Maj mandrju. Znači šta smo stavili na sto je najlepše. Aj živeli. Ajde živeli. Ajde. Maj mandrja čeka Pariz. Pariz. Da. Sad tu mi je. Dragi Badrkići, malo sam tužan što odlazimo, jer kod vas je potrebno provesti minimum nedelju dana. A mi smo za jedan dan postali prijatelji. Jesmo. A tamo iza nas se nalazi nešto što nazivaju Evropska unija. Kao, mi nismo, a oni jesu. Međutim, kad je u pitanju vaše gostoljublje, pre će biti da Evropska unija treba da pregovara sa nama. Našim gledalcima samo mogu da preporučim da vas posete i shvate u čemu je u stvari naše bogatstvo. Hvala vam na svemu. Hvala i vama što ste došli. Za jedan dan ne može sve da se obiđe lepote ovog kraja. Zato dolazimo na leto na duže. Dobrodošli. Dobrodošli i dođite nam uvek i preporučite i prijateljima i svima drugarima. I Evropskoj uniji i celom svetu da je Srbija tu i čeka svakog raširenih ruku. I dobrodošli. Kao što je uvek i činila. Jeste. Istrajte u ovom što radite i do narednog susreta svako dobro. Hvala takođe. Hvala takođe, prijatno. Doviđenja.